Moram da vam kažem da se sećam te 2006. i 2008. lično bila tu. Ali dobro, gospodin Srđan Milivojević, replika, stranka pomenuta, izvolite. Poštovani građani Srbije, i ja se nečega sećam, imam jedva tek 60 godina i ovom je jedva tek peti mandat, pa se sećam nečega u ovoj sali. Pre nego što krenemo ono čega se sećam, a sećam se, gospodine, vas. Miran Bakarić. Sećam se vas, gospodine, što dobacujete kako ste se žestoko borili protiv izdajnika Vučića, kako ste ga nazivali. Ali da se vratim na ono o čemu sam hteo da govorim kroz repliku. Dakle, čuli smo jedno praznoslovlje sastavljeno od 99% provizije i 1% argumenata. I naravno, to ne može da da rezultat. Gospodo Đedović, vas šalju u Skupštinu gde sede iskusni poslanici koji imaju istorijsko pamćenje. Vi ste bili mladi 98. godine, ja vam ne zameram. Ali 98. godine došla je u Srbiju neka firma US Borax, ćerka firma Rio Tinta, i dobila eksperimentalnu dozvolu da istražuje na teritoriji Jadra i probnu dozvolu. I nećete verovati ko je bio u vladi 98. godine Mirka Marjanovića, druga. Potpredsjednik Tomislav Nikolić. Ministar za ekonomsku i vlasničku transformaciju Jorgovanka Tabaković. I nećete verovati da je bio ministar informisanja Aleksandar Vučić. Možda bi trebalo da uradimo DNK analizu tih ljudi. Možda to nisu ti isti ljudi iz 98. godine koji su doveli Rio Tinto. Možda vam se je neko podmetnuo. Svašta se dešava, imamo posla sa moćnom kompanijom. Ali šta god se dešavalo, morate da znate da mi znamo gde je Papua Nova Gvineja i znamo gde je Gvineja i znamo gde je Gvajana i bio je tu pre vas jedan Sima gluvač. On kad ga pitate, on je Nušićev junak, kad ga pitate istoriju, on odgovara geografiju i ono što zna priča. Ali nikako da ispriča ko je od vas uzeo proviziju. Dogovorite se, nemojte nas maltretirati. Isteklo vreme. Predsednica Skupštine kao ovlašćeni, gospođa Ana Brnabić, izvolite. Hvala. Replika na ovo. Dakle, ne znam šta je bilo 1998. godine i ni po jada su bilo koje od tih istražnih dozvola. Ni po jada. Ljudi, niste razumeli, nije problem u tome. Problem je u nečemu drugom. A to je izmena zakona o rudarstvu iz 2006. godine, koju je predložila vlada Vojislava Koštunice. Dakle, evo vam načelni pretres 5. april 2006. godine stenobeleške. Da ne bude da je to siva zona i niko im nije dao eksploataciona prava od vas. Ne, vi ste obezbedili da oni jedini mogu da apliciraju za eksploataciona prava. To ste vi obezbedili. Dakle, evo, citiram ministar Radomir Naumov, kaže, jedna od bitnih izmena je ukidanje članova 14. i 15. i to je značaj pravne sigurnosti ulaganja. I dalje, kaže ministar Naumov iz Demokratske stranke Srbije, u konkretnom slučaju to znači da pravo eksploatacije stiče isključivo investitor koji je izvršio geološka istraživanja bez raspisivanja tendera i prava na naknadu uloženih sredstava. Mogu je Rio Tinto da dođe u 6. veku, ali ste im vi izmenom zakona o rudarstvu 2006. godine dali eksploataciona prava. I niko to nakon toga nije mogao da promeni. I konačno, samo da vam kažem, SPS je glasao za taj zakon jer je podržavao manjinsku vladu, ali je i SPS tada čak rekao njihov ovlašćeni predstavnik Dragan S. Jovanović, i ja ću vam pročitati to, molim vas, ministre, da o tome još malo se razmisli. I dalje rekao, neću da trošim puno vremena na to, ali po štampi smo videli što je dobro i afirmativno. Znači da smo mi prvu koncesiju na istraživanje i eksploataciju posle 70 godina već imali i da britansko-australijska firma Rio Tinto, za koju se dosta već pisalo istraživanja, ulaže preko 20 miliona evra i da se radi još o nekih 120 miliona evra.
i tako dalje i tako dalje. I čovek zaključuje, prosto je pojava krajnje afirmativna Rio Tinto, ali mislim da u formalnom odnosu ima prostora da se razmišlja da se ta zakonska regulativa približi jednom zakonu s obzirom da se on odnosi na problem u celini. Čovek je rekao da se zakon donosi zbog Rio Tinta. Hvala. Gospođa Brnabić je ovlašćeni predstavnik grupe za ovu. Samo moment, pošto dobacujete da vam odgovorim. 2 minuta replike, ostalo se skida od vremena grupe. Šta je sporno? Ali šta je... Čekajte, što vi raspravljate sa mnom? A što raspravljate sa mnom? To je zabranjeno po poslovniku. Ali ajte da idemo na ozbiljnije stvari. Evo, ja se držim poslovnika, vi ne dobacujte iz klupe, možete meni da upućujete strelice verbalne, ne možete poslanicima sa druge strane, nema direktnog obraćanja i tih rumora koji su sve vreme u toku, tako da ja i ne čujem kada druge vaše kolege govore. Ne čujem potencijalnu pretnju ili uvredu za upućenu gospođi ministar, ženi. Tako da molim vas, dajte, svako će dobiti svoje vreme, vaše vreme je vaše vreme i svako će dobiti ukoliko ima osnova. Nema potrebe, budete nervozni. E sad, pošto je pun sistem, moram da pitam po poslovniku gospodin Jovanov. Dakle, 107 stav 1. Dostojanstvo Narodne skupštine u vezi sa članom 103. Mislim, gospođo Raguš, da ste vi već dovoljno dugo u Skupštini, bar u ovom sazivu, manje više istom kao i u prethodnom. Dakle, hoću da kažem, sa istim ljudima u istoj sali i da ste već dovoljno upoznati sa tim kakav je modus operandi pojedinih poslanika. Vi znate da poslanik koji se malo čas javio za povredu poslovnika to radi po dva osnova. Da kaže da je neko... Jao i Bože, ajde pročitaj poslovnik i da te spomenem, ne možeš dobiješ repliku zato što pričam o poslovniku. Ajde pročitaj poslovnik, ajde molim te pročitaj. I to što pročitaš, molim te pokušaj da razumeš. Dakle, po dva osnova se javlja za reč po povredi poslovnika. Jedno je da kaže predsedavajućem da treba da siđe u klupu i drugo je da kaže, ej, neko je prekoračio vreme za nekoliko sekundi. To su jedina dva osnova. I to radi 200 puta na svakoj sednici. Zašto? Pa da skine posle izveštaj sa otvorenog parlamenta i kaže, ja sam najaktivniji opozicioni poslanik. Dakle, mi nismo dužni stvarno da trpimo to njihovo nadgornjavanje. Pa vas molim da to imate u vidu i da svaki put kada vidite da tu zloupotrebu ponovo radi da bi se zapljunuo, da tako kažem, na otvorenom parlamentu, tumačite po članu 103 i oduzimate od grupe, pa nek se on onda posle u grupi dogovori sa svojima koje koliko vremena potrošio. Hvala. Moram da vas pitam da li želite da se... Ne? Dobro. Gospođa Brnabić, replika, izvolite. Hvala vam. Dakle, još jednom, izuzetno važno, pošto ja zaista veliku pažnju pridajem ovoj sednici i ovoj temi. Dakle, Da ne dezavuišemo javnost, ljudi, 2006. godine promenjen zakon o rudarstvu. Ministar Naumov, citiram iz stenobeleški, rekao, u konkretnom slučaju brisanje članova 14. i 15. znači da od sada pravo eksploatacije stiče isključivo investitor koji je izvršio geološka istraživanja bez raspisivanja tendera i prava na naknadu uloženih sredstava, a ista ta vlada je ta dozvolu za istraživanje dala Rio Tintu. E onda je Demokratska stranka 2011. da bude sasvim sigurna da samo Rio Tinto može da se prijavi za dozvolu za eksploataciju, ponovo promenila zakon 2011. godine i taj član 52. glasi ovako, nosilac eksploatacije može biti privredno društvo, odnosno drugo pravno lice i preduzetnik koje je nosilac istraživanja i apsolutno niko drugi. Zaključno sa 2012. godinom, sve što je Rio Tintu trebalo u ovoj zemlji, sve su im dali ljudi iz Demokratske stranke Srbije i G17+. I to ljudi treba da znaju. Hvala vam.
Najlepše hvala na vremenu replike. Gospođa Brnabić je ovlašćeni i ima... Šta vam? Dobro, ali ljudi, šta vam? Čekajte, ne čujem sebe. Ali dobro, sad vi svi kršite poslovnik. Gospođo Tepić, svi vi koji ste u sistemu, dobit ćete svoje vreme, samo malo, ljudi. Pa ne možete da dobacujete, pa to nije po poslovniku. Pa ne možete da dobacujete i da se direktno obraćate. Ni to nije po poslovniku. Gospođa Tepić, po poslovniku, citirajte, molim vas, samo član. 7.108 primjena poslovnika, red na sednici. Što bi rekli, da su ovo neki novi fazoni sada. Znači, govori Ana Brnabić kao ovlašćena. Na to se javlja, replika je bila. SPS isto kao ovlašćeni replika. I slede nakon toga poslovnici. Jedan poslovnik, drugi poslovnik i vi dajete repliku na poslovnik. Ja bih volala da tako ostane, da i nama nakon poslovnika dajete replike na tri kruga unazad, ako se neko seti šta je pomenuo. Replika na šta? Drugo, ako sada uvodimo pravilo da imate i ovlašćenog i šefa grupe koji mogu da sede zajedno i pričaju istovremeno, i to je super. I to nekada nije moglo, nego morate da izađete iz sale. Nemoj da mi dobacuješ, Milenko, zašto, da me bude sramota ili ne. I treće, kada je neko ovlašćen, a to dobro znate, a nije predlagač, kao što je u ovom slučaju Danijela Nestorović, ne može se javlja kad god hoće i da priča koliko hoće. Ja nemam ništa protiv, bolja su ova pravila, ali onda da ih primenjujete jednako na sve. Samo toliko sam htela, ne želim da se izjasni, da se izjasni skupaj. Čekajte, želite da se Skupština izjasni ili ne? Dakle, po istom osnovu i gospodin Srđan Milivojević dobija repliku. Kao ovlašćeni Demokratske stranke, svaki put kad se pomene Demokratska stranka. Ali čekajte, dobit će gospodin Milivojević, jer je pomenuta stranka. I svaki put dobije. Dakle, pravila važe za sve. Gospodin Aleksandar Jovanović, poslanik, vidim da je ovo vreme za koje mislite da se gleda puno. Jer svaki put je u ovo vreme ovako. Izvolite. Ja pričam, da. Kolege, dajte da se saslušamo, ljudi. Gospođo Raguš, da nam odgovorite po kom članu poslovnika ste malo pre dali reč, po kom osnovu Ani Brnabić. Da li je kao ovlašćenom ili kao repliku? To već drugi put radite. Ne može jedno i drugo. Dakle, ili je ovlašćeni, ili je replika. Vreme ovlašćenima još nije počelo. Pritom se Danijela Nestorović kao izvestila zakona ovde javlja 15 minuta već. Vi to ne konstatujete. Dajte Ana da se vrati ako treba, da se ovo vodi kako treba. Jeste me čuli? Znači, predlagač zakona se javlja već 15 minuta. Ana Brnabić, ne znamo da se, po kom osnovu se javlja. Dajte to, vi ste uvek bili poznati po tome da redovno, uredno vodite ovu sednicu. Nemojte se blamiramo, gospođo Raguš. Dobro, fino ste se sada ispričali. Gospodin Jovanović je tražio objašnjenje i dobit ćete ga. Gospođa Brnabić je upravo na zahtev svih vas u klupama i odgovaram. A izvinite, ne dobacujte. Polako. Dakle, ona nije ni morala da se ilazi po poslovniku. Ona je samo mogla meni da ustupi vođenje sednice i odavde da govori. Iako je neretko terate u klupe. To prvo. Ona je ovlašćeni predstavnik grupe, ne predlagač. Predlagač je vaša koleginica Nestorović. Ali gospođa Brnabić, ne mogu da verujem, delegitimisano se osjećam dok govorim o poslovniku po ko zna koji put. Ona je ovlašćeni predstavnik grupe koja sedi pored predsednika poslaničke grupe. Jer ste vi to tražili samo malo. Jer ste vi to u nekom momentu tražili, izvoli... Čekajte, da vas pitam, šta je problem?
U čemu je problem? Jer gospođa Brnabić ne treba da govori. Ne, ali šta je problem? Molim vas, samo malo. Evo ovako. To je spisak koji ste svi vi ovde predali. Ovlašćeni predstavnici grupe. Dakle, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, gospođa Ana Brnabić. Stranka Slobode i Pravde, gospodin Dragan Đilas. Novi DSS POKS, gospodin Dušan Radosavljev, ovlašćeni predstavnik, izvinite, čitam dalje. Srbija centar srce, dr. Tatjana Marković Topalović, Demokratska stranka, gospodin Srđan Milivojević. Mi, glas iz naroda, dr. Jovan Janić. Pokret slobodnih građana, Vladimir Pajić, PUPS, izvinjavam se, Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija, Zagorka Aleksić. Izvinite, ste vi to meni rekli, izvišljate. Ovo je služba napravila u pripremi sednice, na osnovu vaših prijava. Nisam ja ovo pravila. U redu. Pitam li vas, već je li ovo što? A, gospodine Milivojeviću, jeste vi ovlašćeni predstavnik Demokratske stranke? Jeste. Kraj. Gospodin Milivojević po replika, je li tako? Izvolite. Poštovani građani Srbije, evo svedočimo jednoj čudnoj sednici Narodne skupštine, gde se po prvi put, od kada je uvedeno višestranačje, daje replika na sopstveno izlaganje. Prihvatam, to je u redu. Možda se zbunila govornica, pa hoće sama sebi da replicira. Poznaje medicina tu podeljenu ličnost, da jedni drugima repliciraju, ali ja tu ne mogu da pomognem sa svojom strukom. Ali mogu da pomognem u tumačenju zakona. A zakon je vrlo pedantno pisan i egzaktan. 1998. godine vlada u kojoj je Aleksandar Vučić bio ministar informisanja dala je eksperimentalnu i probnu dozvolu kompaniji Rio Tinto. Dakle, dovela ih je. Zbog čega? To oni znaju. 2006. godine vlada Vojislava Koštunice, a prošli put ste videli zabunu šefa poslaničke grupe i ministra Martinovića, jedan kaže da je Bojan Pajtić glasao za zakon o poljoprivrednom zemljištu, drugi kaže glasao je za zakon o rudarstvu i energetici, za izmene zakona. Dakle, naša namera je bila da kompaniji Rio Tinto i sličnim kompanijama ukinemo eksperimentalne dozvole, jer Srbija nije za eksperimente. Nemojte te eksperimente, uspeo eksperiment, vi se probudite sa 300.000 evra u džepu. Pa nije to dobar eksperiment za nas. Pustite te eksperimente. Dakle, doneli smo zakon o poljoprivrednom zemljištu koji kaže da ne može niko na poljoprivrednom zemljištu da rudari bez saglasnosti ministra poljoprivrede. Pretpostavljajući da je ministar poljoprivrede normalan čovek, da možda sačuva tri nacrtane ovce, ne da mu dve pobegnu, jednu da ukrade. Računali smo da je to čovek koji voli poljoprivredu i ovu zemlju. Dakle, niko nije dobio za vreme mandata Demokratske stranke eksploatacijnu dozvolu. I na kraju, nisam ja ovo na fotografiji, verujte, nisam ja, nema mene ovde u društvu Rio Tinta i Rio Tinto koalicije. Hvala. Vi ste po poslovniku hteli, izvolite. Poštovana predsedavajuća, reklamiram povredu člana 104 koji se bavi time kako se dobijaju replike, koje ima pravo na njih, koliko one traju. Dakle, očigledno je da ne možete da započnete ovu sednicu na onim načinom kako smo do sada radili u prethodne dva saziva u kojima sam ja narodni poslanik. Možda se nekad radilo drugačije, ne znam. Ali nam objasnite šta tačno radite. Je li moguće da vam je potrebno da sve propise, da poslovnik poremetite da biste pomogli Ani Brnabić da iznese svoje stavove? Pa ima vreme. Može da sačeka da dođe na red. Ne mora da zloupotrebljava repliku da bi iznela svoje stavove. Ajde da poštujemo ovaj poslovnik. To je sve što od vas tražimo. Hvala, ne morate se izjašnjavati. Slažem se, treba svi da poštujemo poslovnik, počev od vas, kad dobacujete iz klupe ili se direktno obraćate poslanicima preko puta vas.
je li tako? I to je jedna od odredbi poslovnika. Vi ste u pravu, ali kada postoji osnov za repliku, mora replika. Ali, molim vas, ali opet kršite poslovnik tako što ulazite u raspravu sa mnom. Dopacujete iz klupa. To je direktno kršenje poslovnika. Opet je pun sistem. Po poslovniku, gospodin Borko Stefanović, izvolite. Gospođo predsedavajuća, prekršili ste član 39 poslovnika. Vi ste naime ovde izneli neverovatnu stvar, čak ste pročitali za više poslaničkih grupa potpuno pogrešne imena osoba koje su sekretar Skupštine informisan redovnom procedurom, ko su ljudi koji su ovlašćeni predstavnici više poslaničkih grupa. To je ukazano gospodinu Smiljaniću sad, ali zbog građana da znaju da ste to uradili pokušavajući da objasnite neobjašnjivo, a to je zbog čega nekim ljudima produžavate izlaganje, zbog čega im dajete pravo da govore neizmenično, čak i kad je šef poslaničke grupe prisutan i gle čuda, svi su iz vlasti. Tako da ste prekršili član 39, to je belodano, to je jasno i potpuno dokazano. Hvala. Ne mora Skupština se izjasniti. Koliko se ja sećam, vi ste pre izvesnog vremena u sednici, vanrednoj sednici na temu rebalansa budžeta dobili repliku, iako za to niste imali osnov. Niko od vas nije prekidan, svi ste imali prava, čak i onda kada mi je s razlogom od poslanika većine zamerano, što svakome dajem pravo i ne prekidam i ne oduzimam reč, iako je jasno kad počnete da kršite poslovnik i da je reč o replici. Vi prvi. Ali tumačite poslovnik i pozivate se na poslovnik samo onda kada procenjujete da to vama odgovara. E, u redu. Pošto sam trenutno ja predsedavajuća, ja imam jedino pravo ovde da tumačim poslovnik i svako će dobiti svoje vreme da iskaže svoje političke stavove poštujući odredbe poslovnika. Gospođa Danijela Nestorović, pretpostavljam, replika? Kao ovlašćeni? Po kom osnovu, izvinite? Pa ne znam o čemu. Ja se izvinjam, ali možemo da nastavimo sa sednicom? E, dok je bio živ Vuk Bojević, kako se zaključavao za ovoški vrt? Znam, čuo sam. A nema potrebe. Nema potrebe kako se kaštavate, stvarno. Ja se izvinjavam, gospođi Nestorović, mogli ste da govorite bez obzira što je gospodin Lazović prišao, a gospodin Lazović je prišao sa predlogom da napravimo pauzu od 10 minuta, da se, izvinite, samo da završim, da se dogovorimo kako ćemo dalje da vodimo sednicu, jer je gospođa Brnabić očigledno svojim silaženjem u klupe napravila uragan. Ja ne mogu da verujem da ste se svi vi uplašili 2 minuta gospođe Brnabić, a prozi jedne male žene, a prozivate je onoliko. Pa zar nisam zaslužila aplauz? Hvala, hvala. Ajte ljudi da se dozovemo pameti, svako ovde koji je prijavljen ima osnova govorit će. Gospođa Danijela Nestorović, izvolite. A, izvinjavam se, nisam videla po poslovniku, ali gospodin Stefanović, izvolite. Gospođo predsedavajuća, izvinjavam se što se ponovo javljam. Neka. Gospodine Stefanoviću, hoćete vi da iskoristite vaše vreme za... Hoću, samo čekam da... Izvolite. Da mi vratite vreme. Dakle, član 104, pravo na repliku.
Nije bilo malo pre zbog toga što je predsedavajuća gospođa Raguš iz meni nepoznatog razloga malo pre u nedostatku volje, želje, možda i hrabrosti, ne želite da prihvatite i priznate pred građanima i kolegama poslanicima da ste napravili nekoliko ozbiljnih grešaka. Onda to pokušavate da prekrijete nekim imaginarnim strahom od gospođe Brnabić. Zamislite, neko se boji, toliko, evo, tresemo se ovde od straha. Dakle, 104, svakom ste dali repliku. Isključivo ko je spomenut direktno, ko je uvređen, spomenut imenom ili stranka. Nemojte da govorite zbog građana da ste vi nekom velikodušno dali pravo na repliku. Dali ste samo po poslovniku onima koji su spomenuti i čije stranke su u negativnom kontekstu spomenuti. I to je red da se kaže da ste prekršili član 104, a sada onda kažete da biste to sve pokrili, eto, uplašio se narod i građani i opozicija Ane Brnabić. Zaista smešno. Ne narod i građani, samo vi. Samo vi. Ali ja sam to objasnila. Taj osnov za repliku sam već objasnila. Ali dobro, idemo dalje. Gospođa Danijela Nestorović, izvolite. Hvala. Ja se nadam da ćemo moći da počnemo najnormalnije da radimo. Ovo se stvarno pretvorilo u sve, samo ne u sednicu Skupštine. Ja bih vas zamolila da, bez obzira na to što je gospođa Ana Brnabić sela za skupštinsku klupu, jel, kao narodni poslanik, da povedete računa o tome, o poštovanju poslovnika. Naime, već 15 minuta pokušavam da se javim i vi mi sad kažete da replika ima prednost u odnosu na ovlašćenog predstavnika predlagača. Pritom ste davali replike tada kada im zaista po poslovniku nije bilo mesto. Ja bih vas zamolila stvarno, ako možemo... Niste me razumeli, vratit ću vam vreme. Znači, ukazivanje na povrede odredbi poslovnika imaju prednost. Ja vam se izvinjavam u ime vaših kolega koji su držali i vikali poslovnik. Evo, molim vas, samo se ponovo prijavite, dobit ćete vreme od početka, izvolite. Ja se stvarno izvinjavam, ali ja želim da vam napomenem. Znači, ja sam ovlašćeni predstavnik predlagača. Ja nemam vreme. Ja mogu da se javim koliko hoću da govorim i kada hoću. Znači, u tom smislu ste vi dužni da održavate red na sednici. Ovde se radi o konkretnom zakonu, o izmenama i dopunama zakona. Gospođo Nestorović, ali vi ste dobili reč, izvolite vreme, pređite na vašu temu. Poslanik je dužan da govori o temi dnevnog reda. Izvolite. Vi mi ne dozvoljavate kao, jel, na tom mestu na kome sedite, kao predsednik ili zamenik predsednika Narodne skupštine, mi ne dozvoljavate da iskažem svoje mišljenje. Vi kršite praktično i kompletan zakon o Narodnoj skupštini, kršite i poslovnik ove Narodne skupštine, ne možete tako da se ponašate. Znači, nijedan vaš ovlašćeni predstavnik predlagača nije bio nikada prekidan u svom izlaganju, niti je kada se javljao po vremenu koje ima, bio prekidan od strane predsednika Narodne skupštine. Ja bih vas zamolila da se vratimo svi u 2024. i da prestanemo više da slušamo ove istorijske spektakle ovde o tome ko je kriv. Znate kako? Ako ćemo sada da tu žigošemo i imenujemo i govorimo o tome ko je izdao 50, a ko 500 dozvola i ko je Aleksandar Antić, onda ćemo se svesti zaista na jednu raspravu koja ne interesuje građane Republike Srbije. Građane Republike Srbije isključivo i jedino interesuje da normalno žive, da sačuvaju vodu, vazduh i zemlju. Ovo što vi radite je obračun sa političkim neistomišljenicima. Ovo nije vreme, zaista, kada treba da se rukovodimo time šta je ko rekao 2006. gde je ko bio u kojoj stranci. Evo, ja nikada nisam bila ni u jednoj političkoj organizaciji. I u tom smislu, kao predstavnik predlagača, vas zaista molim, vratite se i ostavite više taj zakon iz 2006. godine na miru. To što vi navodite kao argument, apsolutno nije tačno. A to ću vam objasniti u narednom periodu zašto zakon... Izvinite. 2006. godine, taj zakon koji vi pominjete, zašto onda Aleksandar Vučić, zašto onda premijerka nije predložila da se taj zakon promeni?
Mi dan danas imamo praktično izmene iz 2006. i iz 2015. Zašto je nastavljena negativna praksa ako je to toliko loše? I onda u krajnjem slučaju neka nam odgovore šta je tim članom zakona iz 2006. godine tačno ukinuto i neka se sete šta je predsednik Aleksandar Vučić govorio 2022. godine kada je posetio Gornje Nedeljice i kada je upravo govorio o tome da će menjati zakon o rudarskim i geološkim istraživanjima u tom pogledu dobijanja eksploatacionih dozvola. Hvala. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.